Dobar dan i dobrodošli u još jedno predstavljanje Garmin opreme. Zahvaljujući našem dragom korisniku nalazimo se u Grčkoj gde imamo prilike da testiramo Chirp sonde u njihovom prirodnom ambijentu, a to u slanoj vodi na većim dubinama. Ispred nas se nalazi na ovom Mary Fisheru 725 instaliran Garmin 8008 uređaj. Na njega je zakačan GSD26 sonar i ugrađene su dve Chirp sonde od kilovat za visoki Chirp i za niski Chirp. Osnovna tehnološka razlika je u Chirp sondama u odnosu na ono što smo do sada navikli je da, za razliku od klasičnih sonara, kada sonda emituje na jednoj frekvenciji i meri vreme potrebno da se ultrazvuk vrati od odziva, Chirp sonde emituju kroz spektar frekvencija, obično u rasponu od 60 do 80 kHz, u nekim slučajima i skoro 100 kHz raspon frekvencije na kojima sonde rade, i kroz taj Chirp sonde dobijaju značajno jasniji odziv i mogu mnogo, mnogo bolje da odvoje slabe mete i ono što je jako zanimljivo, postižu veoma dobre rezultate na veoma velikim dubinama. Imat ćemo prilike da vidimo Chirp sonde na delu na dubinama od nekih 100-150 metara, a kao i odvajanje slabijih odziva na manjim dubinama. Analiziramo snimke koje smo napravili testirajući Chirp sonar u Grčkoj na slanoj vodi na velikim dubinama. Rezultati koje smo dobili su prilično zanimljivi. Vidjet ćete na ovim snimcima, recimo ovaj snimak sa 100 metara dubine gde se na low i na high Chirpu jasno vidi dno i termoklini pojas na nekih 20 metara, znači zona tople vode u ovom trenutku do 20 metara dubine se pruža i posle toga počinje donji deo hladne vode koji se jasno vidi na sonaru. Na ovom prikazu imamo prikaz sa jedne strane sonar sa high Chirpa, sa nekom strukturom na dnu, imamo 3D prikaz podataka sa karte gde možemo jasno vidjeti kako dubina drastično raste, znači prosto na mesto gde smo snimali je dno takvo da je relativno blizu obali, imamo ekstremne dubine, što je tako zaista pogodovalo snimanje ovakve tehnologije. Naime, mi se sad ovde nalazimo nekih 117 metara i dubina posle toga drastično opada na 450-500 metara. To će biti pravi izazov za Chirp tehnologiju. Na ovom snimku podešavanje osetljivosti koje je kod Chirp sonara moguće podesiti odvojeno za low, odvojeno za high kanal, recimo konkretno osetljivost podešena automatski srednje i ona prihvata i prilično lepo vidi na ovom grebenu nekakav odziv ribe, tu neko jato ribe koje se pojavilo, termoklini pojas poprilično širok u nekoj zoni od 5 do 20 metara i već na nekih 50 metara jasno dobijamo odzive. Evo nam sad u poređenu low i high Chirp, gde dobijamo isto jasnu sliku dna i gde široka razlika u širinama snopa daje drugačiji prikaz ribe. Sama Chirp tehnologija nudi dosta različitih podešavanja u sonaru. Recimo, sama osjetljivost se može podešavati kroz toliko finih i sitnih parametara da je ponekad potrebno dosta vremena izgubiti da biste dobili kvalitetnu sliku koja daje tačno ono što hoćete da tražite. Ako tražite neku ribu na nekoj velikoj dubini, ako tražite krupne odzive na maloj dubini, ribu koja brzo prolazi kroz snop, sve to možete fino podešavati na Chirp sonaru, prosto to zahteva dosta iskustva i dosta čitanja uputstava i dosta vežbe na samom terenu. Ovdje imamo nekako jato ribe koje se nalaze nekih 30 metara dubine, znači ukupno 40 metara dubine ispod nas, razlikuje se kako ga koji snop hvata i dosta se lepo može vidjeti low i high Chirp. Ono što treba da napomenem, ove sonde ugrađene na ovaj brod imaju kilovat snage, znači veoma, veoma jake Chirp sonde i u kombinaciji sa ovim Garminovim uređajem i sonarom daju zaista fascinantne rezultate na velikim dubinama, što će se kasnije vidjeti. Još jedan zanimljiv prikaz, na 20 metara dubine imamo jasan prikaz ribe i to toliko dobro izgleda kao da je simulator u pitanju. Naime, nekoliko riba se nalazi u samo dno i sonar ih jako dobro odziva. Te same znači, lukovi koje uspio da napravi su zbog toga što faktički prošli su sredinom snopa preko tog jata. Jasno se vidi na visokom Chirpu su ti odzivi nešto uži, obzirom na snagu i širinu snopa, dok su kod širokog snopa low Chirpa ti odzivi razvučeni i dobijemo jasniji prikaz same ribe, dakle na nekih 20 metara jasan odziv. Uslovi koji smo imali na vodi su bili relativno talasasti, dakle imali smo ljuljanje koje dosta utiče pogotovo na velikim dubinama zbog same širine snopa. Vidite kasnije na kako izgledaju ti konusi kada se prelaze preko karte, znači u konkretnom slučaju ovde se nalazimo na nekih 370 metara dubine. Imamo znači, na visokom Chirpu za uzanom snopu jako lepo definisano dno. Na niskom Chirpu, na širokom snopu smo fiksirali dno da bude ravno, ne bili pronašli odziv ribe iznad samog dna. I tu se već vidi jako negativan utjecaj tog ljuljanja na tako velikoj dubini na samo generisanje dna. Dakle, prosto kod 340-350 metara dubine ljuljanje broda ima veoma veliki utjecaj. U konkretnom slučaju, recimo, ovo je na mnogo manjoj dubini, nekih 175 metara, kada se ti konusi prikažu na nekom 3D modelu koji skinu sa karte, dobijamo da je 67 metara širok snop na visokom Chirpu, znači na uzanom snopu je 67 metara širina na dnu, dok je na širokom 229 metara. Govorimo o jednoj jako velikoj površini koju sonar pokriva i sa koje vadi podatke. Iz tog razloga, kažem, kao što sam rekao, Chirp tehnologija je još uvek sveža, nudi zaista neke stvari koje do sada nisu bile moguće sonarom, naime naći ribu na 450 metara dubine, do sada zvučilo kao naučna fantastika, ali, kažem, potrebno je dosta vežbe i dosta podešavanja da biste dobili dobar rezultat.